I ljudi, danas sam rešio nešto novo da radim, a to je da u ovom delu garaže napravim nosač za krov Wranglera. Jeep Wrangler, kao što znate, ima mobilan krov, to jest krov se skida. Neko ko nije znao, eto sada može i da sazna. Kao što vidite, on je od nekog tamo materijala, ne znam ja kog. Njega drže ova 3 i ova 3 šrafa ovdje. Gore ima na krajeve, mislim, po 1 i po ta 3 šrafa ga drže. Znači, kad dođe leto, odradili su nam foliju i na roll bar ovaj ovdje, cage, kako se već zove. I kad dođe proleće, leto, nekad hoćeš da ga voziš otvorenog, ne možeš, jer jednostavno uvek treba dvojica da ovaj krov skidaju. A nikada, mislim nikada, retko kada smo zajedno tu, a Vesnu da mučim neću. Za ovako nešto ipak nije lak, težak je. Pa sam rešio da napravim nosač, to jest podizač krova. On unutra ima tu neke stvari, mislim da ću da provučem kroz sredinu taj jedan kaiš i jedan na kraju. Jedan će kaiš biti u ovom delu, mislim, ali još o tom potom vidjet ću još. U ovom delu na ove kako se zovu, šarke. Znači otprilike tu gdje su šarke, pošto zadnje staklo ide zajedno s krovom, ostaju samo vrata. Tako da ću da vidim da jedan kaiš prođe tu, a drugi kaiš da prođe tamo u tom delu, da napravimo jedan nosač za ovaj krov, jer jednostavno nam je dosadilo da non stop neko bude tu, moliš nekog da dođe da može taj da skinemo taj krov. Ja sam danas pokupovao neke materijale, a to je šina P, kao što vidite. To je ta P šina u kojoj idu ovdje 4 komada, takvih sam uzeo. Oni idu u šinu, a pre šine, ove su malo zarađale, moram 2 cevi da podignem gore, koji će da budu nosači za šinu. Tako da sada što trebam da uradim jeste da izmerim od bindera zadnjeg do srednjeg bindera, da mi ide taj profil 40x40, to je ovaj dole. 2 komada da pustim u dužini, pa ću vidjeti da ih vežem posle na sredinu. Da pustim ta 2 komada, da bih mogao posle da podignem ove 5 šine, da bi mogao da klizi. Ujedno, što treba da uradim, jeste i motor, koji će za neku nijansu da podigne malo krov i onda ću ja da ga odvezem ručno, da ga vozim ovamo skroz na kraj. On će biti tu na kraju i tu će da visi dok god ne treba autu da vratimo nazad. Kad hoćemo, samo uteramo auto u rikverc i zakačimo krov. Tako da sada se bacamo na posao.
Elektroklip na 220 V radi u oba smera, što je meni naravno i potrebno. On treba da dođe negde u ovu poziciju, otprilike u tu poziciju, s tim da nesmetano klip može da radi, to je da povlači, sad ne znam šta još trenutno, ali mislim da će da povlači ili sajlu ili onaj kajš. Sa 4 strane, to jest sa 2 strane, leva i desna, prednji i zadnji. Treba da ih povlači ovamo, sasvim dovoljno i 5 cm da povuče, to jest podigne krov, i ja posle mogu da ga vozim na poziciju na koju će da stoji. To još nisam smislio kako ću da vozim, da li ću da opet napravim na neki motor da ga odveze do kraja ili da to radim ručno. U svakom slučaju to još nisam smislio.
Za sada smišljam kako da sredim ovo. Ove sam motore kupio davno. To su motori od bolničkih kreveta. Jedan sam upotrebio u stolicu, a drugi mi je ostao, eto tako, za neki drugi projekat. Naravno, sad se to projekat je krenuo i sada možemo da iskoristimo ovaj motor za to. Znači, šta radi klip? Klip izlazi nekih 30 cm napolje i on bi trebao bukvalno da povlači sve. Sad treba da smislim vožnju svega toga. Kako da to povlači sa svih strana, a da to bude isto. Da ne povlači negde više, negde manje, znači moram da odradim neke klizače na levu i desnu stranu koji će da potenciraju da sva 4 zapravo povlače u isto vreme. Tako da ćemo to sada da smišljamo, a dok ne smislimo, vi uživajte.
Kao što vidite, a možda i ne vidite, ovdje ima 3 šrafa i sa ove druge strane ima isto 3 šrafa. To mu drži zemljinu. Postoje još 2 šrafa, pokazat ću vam poslije sa prednje strane. I to je sve što drži ovaj zadnji deo. Tako da smo sad skinuli ove. Sad se selimo na prednju stranu. Da bi skinuli prednje šrafove, moramo da skinemo taj deo, to jest prednji deo krova. Jer drugačije ne možemo da skinemo prednji šraf. Znači, sada spuštamo ovo za sunce, otvaramo sve ove i samo krov izvučemo. Tako isto i na onu stranu, samo što ću ja to radim sa ove strane. Spustim se ove, otvore se ove gajke i krov se skida. Kad smo to uradili, sada imamo, a sad ćete vidjeti vi kako to izgleda, u ovom delu imamo šraf kao što vidite i sa one strane isto tako ima jedan šraf. Ta 2 šrafa se skinu i onda je krov slobodan. Pošto sam skinuo i ova 2 šrafa, sad je krov slobodan. On ima na zadnjem delu, sad ćete vidjeti i to, ima na zadnjem delu jedan, što strogo mora da se vodi računa, ovi prekidači, zapravo sprovodnici. Ne znam koliko se vidi, ovo je za vodu, ovo je strujni. Znači oni se tu kače, ali mora odavde da se raskače da bi moglo da se krov diže. Sada kao što vidite, ovdje je stegnuto, u sredini je stegnuto, vrata moraju biti otvorena da bi moglo da stegnuto je i ovdje i sad ćemo da probamo krov da dignemo gore. Trenutak istine da vidimo, pošto ja nisam isprobao motor na teret veći, ovo je, nadao sam se da nije veliki teret i sad ćemo da vidimo da li ovo može da digne krov. Motor je odličan. To je to, ljudi. Meni više ne treba. To je bukvalno onoliko koliko meni treba da ja mogu sa autom da izađem. Sada što mogu da uradim jeste da povučem, zatvorim vrata i provučem ceo krov u ovaj deo. I on tako tu može da stoji do sljedećeg puta kad hoću da ga namestim. To je to. Možda ću da sredim ali o tom potom vidjet ću. Možda ću da sredim i nosače za vrata, pošto se na ovom autu skidaju prednja i zadnja vrata. Može da bude bukvalno bez vrata, a mogu i da naručim da kupim ona mala vrata koja bukvalno dođu do ovdje bez gornjeg dela. Vidjet ću kakav je zakon i kako je što se tiče vožnje u takvim uslovima. Ovo je to.
I sada u ovom slučaju, kad hoću da vratim krov na automobil, ne treba više da zovem nikoga da mi neko pomaže, sve mogu sam, tako što ću sam krov da izguram na prostor gdje treba da bude. I polako da centriram i spuštam ga dole. Znači moram malo ručno da pomognem. Ali više mi ne treba niko da sa mnom to radi. Naravno, uvek vrata mora da vam budu otvorena kad to radite. Vrata su legla na mesto, zapravo krov je legao na mesto i ostaje mi samo s unutrašnje strane da zašrafim i mi smo rešili jedan veliki problem, Stefan i ja, a to je da uvek moramo biti u ovoj kući ako hoće neko da ovaj auto vozi sa podignutim krovom. Sada je to već rešena stvar, tako što sam rešio da napravim sistem koji će ovaj krov da digne i, kao što sam malo pre rekao, povuče ga u prostor gdje neće nikome da smeta. Ovdje stoji kvad ispod, tako da nikada neće da smeta i on će da stoji tako, a ja mogu da vozim. To bi to bilo, ljudi. Ja vas pozdravljam i vidimo se u neki od narednih klipova. Do tada, like, share i sub ako vam se video svideo. Ako nije, svakako napišite u komentaru šta mislite o ovome i vidimo se. Ćao!